Poštovani gledalci, dobroveče. Moje ime je Dragan Rakonjac, a ovo što vidite iza mene je najskuplja ulica u Los Angelesu. To je Rodeo Drive koji se nalazi u srcu Beverly Hillsa, mesto gde, ukoliko želite da kupite neku firmiranu stvar, možete kupiti i biti sigurni da je to original. To možete biti sigurni i ukoliko pogledate cenu takve iste stvari, jer ovde za keš ili za gotovinu ne možete puno da kupite, ne možete puno kupiti jer su stvari toliko skupe da toliko novca niko ne nosi sa sobom. Ovo je mesto koje zaista turisti veoma rado posećuju i šetaju se ovom predivnom ulicom, a ima i ljudi koji žive ovde u Los Angelesu i koji žele da provedu jedan dan ili jedno popodne šetajući i gledajući zaista ovaj raskoš i bogatstvo. Mi smo u ovoj današnjoj emisiji sreli ovde na Rodeo Drive-u i našu veoma poznatu manekenku Ivanu Korab. Ona se preselila u Los Angeles pre nekoliko godina i počela je ovde, pored modelinga, da se bavi i glumom. Sa Ivanom Korab danas razgovara Aleksandra Krstić. Dobroveče, poštovani gledalci. Vi pratite emisiju Američki san, a večeras smo seli sa našom poznatom, mladom, prelepom manekinkom i glumicom Ivanom Korab. Ivana, kako si? Evo, odlično. Stvarno dobro. Umorno malo, ali ne bojimo se. Bojimo se kada ne radimo. Kad radimo, onda ne. Reci mi, kada si došla u Los Angeles i kako ti se čini Los Angeles u poređenju sa Beogradom? Ja sam došla u Ameriku pre 6 godina, u Los Angelesu pa jedno 3,5, tako nešto. Međutim, ja nisam planirala da dođem i da odmah se preselim, da živim. Stvarno sam htjela da dođem da vidim, pošto sam radila pre toga. Živjela sam u Miami, odnosno bila bazirana, pa sam odande putovala. Ali došla sam eto da vidim kako bi bilo, šta. Uzela sam neke različite časove glume, pošto sam pre toga snimila neki film i nešto. I međutim, posle 2 nedelje ja sam rekla, ja se selim. Da, cijele 2 nedelje mi je trebalo da prosto donesem tu odluku, jer meni je, ja sam mislila da je Miami stvarno prelep. Ja sam putovala mnogo pre toga i New York i ostalo, sve to zanimljivo na neko vreme, ali prosto smatram da sam negde, možda mogu tako da kažem, razmažena, jer ja volim lepo vreme, volim da vozim, volim neki način života koji, da kažem, nije za te neke hladnije predele. I onda kad god to kažem, oni kažu, pa zar ti nisi iz Srbije da je hladno? Mi kažem, jesam, ali to ne znači da uživam u tome. Tako da onda, kad sam došla ovde, definitivno me je LA kupio potpuno. Divno, znači super si se oklopila ovde, srećna si. Jesam, jer LA je takav, prvo što je, sve nam je blizu negde, da kažem, plaža je na 30 minuta, planina je na 2 sata odavde, pustinja na 4. Prosto je nekako geografski, možeš šta god da poželiš je tu negde. A onda s druge strane ogroman je grad. Ukoliko želiš da imaš taj neki doživljaj nekog malo življeg života, nešto burnije, to je ili Hollywood ili downtown ili tako nešto, onda malo mirnije, na primjer Santa Monica, Venice Beach, nešto malo bohemian, a onda s druge strane opet imamo Rodeo Drive ili Beverly Hills, nešto što je malo ekskluzivnije. Tako da uvek ima za svakoga, za svaki ukus definitivno može nešto da se radi. Da, slažem se sa time. A reci mi, ti si manekinka i glumica. Kad si počela se baviš manekenstvom? Ja sam manekenstvom počela se baviti kad sam imala 16 godina. Međutim, meni moji roditelji nisu dali da putujem dok ne završim srednju školu. To je bilo veto. Nije bilo ni pogovora. Tako da, jednostavno, kada sam završila i upisala fakultet i kada sam bila primljena, ja sam rekla mojim roditeljima, ja putujem. Moj otac je rekao, mislio da se ja šalim. Majka onako imala je sumnje da sam možda i ozbiljna. I onda sam rekla, u petak ja u ponedeljak idem. I dalje su smatrali da se šalim. I onda u ponedeljak je zvao moj tata i rekao, jel ova stvarno ode? Kaže, mama, jedno je pakuje se, ja ne znam. Tako sam u stvari ja otišla. I prvo sam bila u Aziji, pošto moj buk nije bio dovoljno jak za neko jače tržište. Onda sam bila u Aziji, tamo sam krenula da radim. Pošto je kod nas, na primjer, da bi se došlo u Ameriku, pogotovo za naše devojke, sad već je mnogo lakše. Ja pričam sad to pre 10 godina.
I ovaj, prosto moraš da izgradiš, da imaš neku karijeru, već da pokažeš neki rad koji imaš iza sebe da bi te oni odobrili uopšte za radnu vizu ili tako nešto. Tako da u to vreme sam imala ljude koji su me dobro posavjetovali i rekli, ok, prvo kreni ova neka tržišta koja su, da kažem, pristupačnija tebi koja tek počinješ, a onda kasnije možeš da bilo šta drugo uradiš. Moj veliki, da kažem, ne znam ni kako bih to nazvala. Mene ljudi u suštini nisu puno podržavali u tome, niti su mi pomagali. Svi su mi nešto, nikad neću zaboraviti, ali imala sam 16 godina kada sam otišla na jedan razgovor sa jednom našom poznatom manekenkom i tako dalje, koja mi je rekla, ovako me gleda, sa sve osmehom i najonako toplije neko, da kažem, energiju sam dobijala s njene strane i ona meni kaže, pa kaže, ti nikad nećeš uspeti. Kaže, ti imaš širok nos, tebi su široka ramena, ti si previše atletski građena. Nikad ti nećeš, ti si samo lepa. Ja kažem dobro. I mislim, stvarno mi nije uvek nekako način na koji ja se uopšte borim s mojim životom je ne dozvoljavam da me ništa spusti, što ne znači da me ne pogodi. I ja sam to sve sa nekim istim takvim osmehom, kao što i ona meni uputila, ja to primila. Ja sam otišla kući, vrlo si isplakala jedno par sati, ne sećam se koliko je to trajalo, ali sa 16 godina kada ti tako neko nešto kaže, ni malo nije prijatno. Umjesto da ti neko objasni da upravo zbog tog nekog izgleda koji sam samo lepa, nisam ništa čudna, niti ne znam ja šta. Možda trebam neki, da kažem, nađem, pošto treba devojkama objasniti prvo šta je modeling, u šta se upuštaju, mislim da mnogi ne znaju šta je to. S druge strane, niko ne može ti kaže da nešto ne možeš. Možeš sve, samo trebaš da nađeš koje je pravo mesto za tebe, pravo tržište. Imaju tržište koje, da kažem, zahteva neke devojke koje su mršavije, malo čudnijeg možda izgleda, ima nekog koje je dosta više komercijalnije, gde upravo to samo lepa prolazi. Da. I gde prolaze neke druge stvari. Tako da umjesto da me posavetuje tako negdje, da mi da neki lep, pozitivan savjet koji će da mi da neku nadu, da mi pomogne u nečemu, ona je mene totalno ubila. Da. I opet kažem da nisam imala taj neki stav koji imam u životu, meni niko ništa ne može da me odvrati od onoga što ja zaista želim, verovatno nikada ne bi ni stigla. Da, ja isto verujem da ste vi neka generacija sada koja ste probili ovo tržište, tako da je mnogo lakše sad nekim našim devojkama iz Beograda da dođu kad već ste vi kročile na pistu i uradile neke filmove. Ima dosta naših devojaka ovdje koje zaista su radile, neke su ostale duže, neke su se vratile posle nekog vremena, jer u ovom poslu prvo nama je rok trajanja kratak. Da. Uopšte nije nešto što, modeling nije neka, da kažem, karijera kojom ti možeš da se baviš ceo život. Možeš ukoliko napraviš taj neki tranzit u nešto, da li je gluma ili nešto vezano za entertainment, neku zabavu ili vidiš sebe u tom nekom poslu. U tom smislu da može da se nastavi, na primjer, neki duži period, ali generalno modeling kao modeling, ja sam u New York otišla kada sam imala 23 godine i rekli su mi da sam matora. Tako da, prosto nije nešto što, da kažem, su ti otvorena vrata ceo život. Ne. S druge strane, oni vole jako mlade devojke, sad trenutno pričamo o Americi, američkom tržištu, ali, na primjer, o New Yorku koji je, devojke koje su tu, da kažem, počele kao mlade, su verovatno mnogo veću karijeru i neku, da kažem, neka zvučnija imena, s nekim zvučnijim imenima radili, nego, na primjer, neko koji je otišao u neka komercijalnija tržišta. Mm-hmm. Zašto? Zato što prvo one jako mlade odu tamo, 14, 15, 16 godina. Ja sam jako ponosna na način na koji sam ja došla do ovoga svega, jer ja imam diplomu, ja sam završila financije, bankarstvo, pričam više jezika, neke stvari u iskustvu u životu koje sam ja imala od onog momenta kada sam počela je mnogo različito od toga kada ubaciš dete od 14-15 godina u beli svet da se snađe. Koliko god mi uvek polazimo od toga, nadamo se da smo mi to dete dobro odgajili, naučili nekim stvarima, sad ja pričam kao da imam petoro dece kući, ali imam mlađeg, istina, imam mlađeg brata kog doživljavam prosto kao moje dete, jer jako imam divnu porodicu, jako smo vezani svi. I drago mi je što u to vreme kada sam se ja bunila i svađala s mojim roditeljima što me nisu pustili da putujem, drago mi je sada što to nisu radili. Jer ipak završiti školu, staviti neke prioritete u vidu škole, obrazovanja, nekih, da kažem, principa i nekih normi je mnogo bitnije, zato što
kasnije, već kada ti se nekako razvijaš kao ličnost, tebi neke druge stvari postanu normalne. Da. Mnogo je bitno da ti te norme već imaš usađene pre nego što kreneš u sav taj neki ludi svet gde svako gleda kako će koga da pređe, iskoristi. I mnogo tu ima nekih ružnih stvari koje, ukoliko nisi jak kao ličnost, mnogo ćeš teže da se izboriš i jako lakše ćeš da ideš nekom stramputicom nego ukoliko već si krenuo kao izgrađena ličnost. Opet kažem, to je konflikt sa tim što moda voli mnogo... Mlade, da. Tako je. Recimo, jel bi to bio neki tvoj savet našim nekim mladima, nekinkama i glumicama koje bi htjela da dođe ovdje u Hollywood? Definitivno da. To je definitivno savet broj 1 iz razloga što sam videla mnogo devojaka. Mm-hmm. Da kažem, procentualno, dakle, 90% njih ne uspe. Mm-hmm. Tako da, zašto rizikovati nešto ukoliko, ako sutra vi želite da se bogato udate i da vam je to jedino bitno u životu, onda da, zašto da ne jurite nešto što vam je, da kažem, zanimljivo tada. Ali ako vi želite da izgradite svoj život na neki način da ste ponosni na to, da možete sutra da kažete da to sam ja napravila, ja sam to stvorila, meni niko to ne može da oduzme, šta god da se desi, opet ću ja da izađem iz svega toga kao pobednik, jer kada si sposoban da sam napraviš neke stvari, onda je drugačije se postavljaš i drugačije se ponašaš. I ta energija je drugačija. Naprimjer, kada, kažemo opet u ovom nekom ludom svijetu gdje se ljudi ponašaju na različite načine, prosto mnogo ima, da kažem, tih nekih zlih namera. Da. I onog momenta kada ti imaš tu neku energiju koja pokazuje ja nemam potrebe takve stvari da radim ukoliko ja to ne želim, jer imam sigurnost. Prvo, sigurna sam u sebe, drugo, imam iza sebe obrazovanje koje mi dozvoljava da u budućnosti, ukoliko ovo ne bude išlo kako treba, pa ja imam svoju diplomu, ja ću krenuti da se bavim nečim drugim. Sama ta energija i taj stav već automatski odbija sigurnost. Tako je, odbija te neke, da kažem, zle namere. Mm-hmm. Delom, normalno, da. Neki ljudi prosto ne puštaju, oni pokušavaju no matter what, ali prosto ima drugačije je odnos i drugačije je taj neki stav kada ti znaš da ti to ne moraš u životu da radiš. Apsolutno. A to je velika prednost. Tako da, da, jeste, to mi je savjet broj 1, da ipak se okrene kao obrazovanju, ne kažem ne modeling, naprotiv, treba probati, treba neke stvari, da kažem, nikada ne znaš šta možeš dok ne probaš, a uvek možeš da se vratiš na ono što si imao. A reci mi, ti si pre LA-a si putovala, si na, bila si u različitim zemljama, koja ti onako ostala u najvišu nekom lepom sećanju? Pa imam različite iskustva. Kao što kažem, ja da bih došla uopšte u Ameriku, ja sam morala da izgradim svoj portfolio ili book, kako se to kod nas kaže. I onda sam ja putovala po celoj Evropi, Aziji. Prosto imam neke pozitivne iskustva, negativna, negde sam na nekim tržištima sam radila bolje, na nekim lošije. Zato upravo to i kažem, da je jako bitno pronaći svoje tržište. Jer, kažem, do pre nekih godina i pa danas sam vodila računa o mestima na kojima sam sve bila. Ja sam bila preko 260 gradova. Prosto je veliko bogatstvo, nešto što niko ne može da ti oduzme i nešto što ovaj posao, da kažem, lepe strane ovog posla, omogućava ti da upoznaš neke nove kulture, neke nove narode, nove religije, jer ja mislim radi uopštene kulture je jako bitno da ti znaš o tome svemu. Posle toga izaberi šta želiš da veruješ, kako želiš da se ponašaš, kako želiš da jedeš, ali onog momenta kada ti sve to vidiš, šta je tamo, šta postoji na svijetu, onda možeš da izabereš. Neznanje je jedna velika, da kažem, ograničenje. Jer ti samog sebe ograničavaš time što ne znaš. Ja, na primjer, sam bila dosta zatvorena što se tiče nekih izbora u hrani. Mnogo toga nisam žela da probam. Pa, prosto neko vrijeme potrebno da prođe da bi ja otvorila se, da kažem, za neke nove mogućnosti. Ponekad kad kažem neke stvari, prevedem sa engleskog i zvučim tako smešno. Da, ali, da, to se dešava, to se definitivno dešava. Ali dobro, uglavnom shvatili smo. Dan danas ne volim da jedem, da kažem, morske plodove, ribu, zato što mi ne miriše mi dobro. Da. Jer ranije moj otac se bavio kako se zove ribarstvom i voleo je to, onda on, mislim, bavio ribarstvo, nije to bio posao, ali voleo da to da, radi. Da. I onda bi doneo kući i onda bi oni to spremali i meni stav taj miris i sve to, pogotovo kad smo putovali, onda nas je on nas vodio na ekskluzivna mesta gdje oni to spremaju ispred tebe, živu ribu uzmu, otvaraju i prosto nije nešto što je ostavilo dobrog traga na mene.
I, ovaj, i zbog toga sam nekako da neku stekla taj neki otpor na taj miris. Upravo to. A reci mi sad kad smo dotekli hranu, ti fantastično izgledaš. Reci mi, Photoshop. Ali odaj nam tajnu, reci mi kako je tvoja ishrana, da li vežbaš, koliko vežbaš? Da li vežbam? Ja mislim da bi to ublaženo moglo da se kaže ja vežbam. Ja bi trebalo da plaćam rentu, verovatno, u mojoj teretani, pošto provodim od recimo 4-5 puta, čak nekad i 7 nedeljno. Bravo. Što nije, možda bi neki rekli da nije zdravo, da je preterano, ali ja vrlo gledam da negde doziram način mog vežbanja i ne dižem tegove, ne bavim se tim jer ne želim da budem previše mišićava, jer onda to nije elegantno i nije mi lepo. Ali s druge strane vrlo vodim računa, da kažem, da zdravo se hranim, jedem, da kažem, trudim se zdravo da jedem u većini slučajeva. Naravno, svi mi zabodemo kašiku u teglicu Nutelle, tako da je to nešto normalno. Ali, znači, nisam rob zdrave ishrane, da ne jedem ništa. Sad što onda kažem, jao, pojela sam kolač. Kolače i torte ne volim, ali čokoladu, to mlatim, žmureći. I, ali u teretani, da, volim, radim različite stvari, volim borilačke vještine, ne da bi se tukla, nego prosto da bih umela, prvo zbog posla, da bi umela da udarim na način na koji će to dobro da izgleda na kameri, znači pravilno. Drugo, s druge strane, mislim da je to jedno jako zdrav vid oslobađanja stresa. Da, apsolutno. Izudarati jednu vreću. Jer nisam generalno agresivna osoba, nisam nasilna. Kad sam bila mlađa, sam bila više muškarača, vozila sam rolere i tako neke druge stvari. Ja sad nosim suknju. Sad sam se proženstvenila, ali taj neki, da kažem, osjećaj za tim, da prosto bude malo taj neki akcioni, da kažem, duh koji ja i dalje imam i dečiji u sebi, jer ja dan danas imam rolere u ormaru i zezaju me ljudi i kažu, ti znaš da je to izašlo iz mode pre 10 godina? Ja kažem, znam, ali šta me briga, prosto mi je, volim da igram različite, volim da igram odbojku na plaži i ako sam trenirala odbojku unutra, a razlika je, volim tenis, volim ping pong, volim kuglanje, volim sve te neke stvari koje ljudi su uglavnom... Znači uglavnom uživaš u sportu i... Upravo, i onda i kada sam i u teretani, da gledam da neko moje vežbanje učinim zabavnim. Radim neke stvari koje su čudne, uradim stoj na nogama pa onda gledam neko istezanje da, da kažem, u stoju napravi. Da. Ljudi to onako gledaju, ali... Poenta jeste to da nađeš zabavu u svemu tome i onda to više ne postaje rutinski, ja sam otišla da vežbam kao što ljudi doživljavaju, pa ja sad dižem tegove, radim, ne znam, sklekove, ne, sklekove ne radim. Možda kad čudne neke sklekove, ali ne neke obične. Tako da upravo to mislim da je cilj svega, da nađeš zabavu u onome što je zdravo za tebe, vremenom počneš da voliš i onda prosto postane neka rutina. A nikad se ne zna, možda te budemo gledali u nekom akcijnom filmu, pa to sve bude bilo potrebno. Da. Nećemo ništa reći jer da ne ureknemo, ali da. To je u planu. A reci mi sad kad smo dotakli tvoje glumu, reci mi ti neki tvoji glumački početci, kakva je razlika u glumi, poređenju sa manekenstvom, u čemu više uživaš? Pa, gluma definitivno je nešto što je veći izazov sad trenutno. Moj problem je to što sam ja se bavila manekenstvom jako dugo i sada svi kažu ja sad je i glumica odjedno. Volim da budem neko drugi, a da me ne gledaju kao da sam luda. Da. A prosto ne želim tako da budem svaki dan. I jako mi je zanimljivo da istražim kako je to biti neko drugi koji ima drugačije neke okolnosti, koji je odrastao u nekom, pod nekim drugačijim okolnostima, u nekom drugačijem kraju, na nekom drugačijem mestu. Prosto naše okruženje je ono što nas negde, da kažem, formira do nekle. I onda kada sam, na primjer, kad sam radila moj prvi film, meni je to, duše, to je neki film koji meni, u suštini ni moja uloga je bila mala, ne toliko velika, ali dovoljno velika da kad sam ja mom profesoru glume rekla, pa ja imam samo 12 rečenica, da me on ismejao pred celim klasom.
On je rekao, ja se izvinjavam, diva ovdje ima samo 12 rečenica. Pa dobro, mislim, kod mene, pogotovo ne daj Bože da se ja nešto pohvalim, onda bi me svi kao, ajde, ćuti, ti kad budeš dobila James Bonda, onda se hvali. Da. Tako da su to neke stvari koje opet, ja kažem, ono odakle smo mi potekli, nas navede da neke stvari drugačije vidimo. Ovdje se pohvale da se uopšte pojave u pozadini, kao statisti. Apsolutno. A ne da imaju neku ulogu gdje, da kažem, imaju 12 rečenica. A onda poslije toga sam dobila drugu, sad sam treću gdje mi je dosta velika uloga. To je sad ovaj film što sam snimala na Aljasci. Je li to unnatural? Da. Okay. U svijetu filma ljudi se drugačije ophode prema tebi. Meni su poslali email pre nego što sam otišla na Aljasku sa da li imam zahteve šta želim da jedem. Da li imam, drugačije se ponašaju prema tebi, Ana, kada si model, tebi na set donesu sendviče, picu ili nešto, ja snimam kupaći kosine. Kažem, a gde vama je, molim vas, gde tu ima zdravog razuma, da vi hoćete da ja izgledam dobro, uvučenog stomaka, ovako, ovo lice, kao da ću da se prelomim, onda mi donesete sendvič. Naravno. Mislim, prosto ne interesuje ih, manje se brinu o tome jer mnogo smo nekako potrošnija roba. Šta još radiš, šta ti je sada planuješ? Sad trenutno imam više nekih projekata, sada sam, bila sam par puta na nekih callbackova za jednu, kažem, jednu novu seriju na ABC Family, što je jako velika stvar, međutim, to je jedan proces koji ovdje, ukoliko te ne pozovu jedno, dva, po tri puta i dalje, ništa ne znači, jer su to studija koje su jako velika, kod njih je, da kažem, cela ta procedura, potrebno je mnogo puta da odeš, da mnogo ljudi, da se mnogo mnogo ljudi dopadneš da bi u stvari ti oni dali šansu da ti probaš. Tako da eto, trenutno sam sad tu sa, u tim nekim probama, na probama za tu jednu seriju. Međutim, kad s druge strane ja ovdje se tako sve dešava da ti dobiješ, ja sam dobila bila jednu seriju, odradili smo pilot i bila je jako velika i stvarno je prognozirali su, da kažem, lepu budućnost za tu seriju na TNT televiziji i ona je stopirana. I dvije godine se ništa ne dešava sa tim. Tako da to je isto druga stvar i moje neiskustvo i neznanje, kada mi se to sve desilo pre 3 godine, ja sam se pohvalila time i onda poslije te ljudi pitaju pa šta, pa kako, prosto ne razumeju kako to funkcioniše ovdje. Ovo je industrija koja je surova, mnogo para imaju i u suštini ukoliko im nešto u tom momentu ne odgovara finansijski, apsolutno njih ne interesuje koliko je neko truda, vremena uložio ili bilo čega drugo, u njima to finansijski se neće isplatiti, oni stave kočnicu na sve to i to stoji. Znači, reci mi, evo, došli smo do samog kraja, htjela sam da te pitam, šta je po tebi američki san i da li ti živiš svoj američki san? Po meni šta je američki san? Ne znam. Ja iskreno stvarno ne znam, zato što mislim da svi mi imamo neke snove različite koji se mijenjaju u zavisnosti u kakvom smo stadijumu, da li mentalnom, da li fizičkom, da li prosto se razlikuje i kod mene moji snovi su bili mnogo različiti pre 5 godina od onih kakvi su sada. Tako da i naša ta neka ostvarenja nam mijenjaju snove. Zato što to je negdje, da kažem, i kletva. Kada u životu neke stvari uspeš i prosto ne uživaš u tom uspehu, nego ti već nađeš na šta ćeš sljedeće da radiš i šta ti je drugo zanimljivo i šta je drugo što je to nedostižno i šta je to drugo na čemu mi sad treba da radimo da bi to dostigli. To je negdje moja kletva isto tako. Nikada ni u čemu nisam dovoljno uživala da kažem svaka ti čast, ja kažem sad moraš da ideš da uradiš to i to i to. Prosto to je negdje način života koji ja živim i onda zato i kažem san kao san. Verovatno sada imam neki koji će se promijeniti za godinu ili dve. Tako da, da li uglavnom živim... ispunjavaš svoje snove. Uglavnom, ovaj koji sanjam ispunim pa nađem novi. Jako brzo. Želim, mislim da je bitno u životu biti srećan. I uvek kažem, svi smo mi različiti, nebitno je šta te čini srećnim, sve dok te to čini srećnim, trudi se da to ispratiš. I onda je jako lepo kad imaš ljude koji te podržavaju u tome. Naravno, ne one koji će da te gurnu u neke sude ideje, jer svi mi u nekim momentima imamo neke sude ideje, ali opet s druge strane, tako se i rađaju neke nove, da kažem, nove stvari, nove ideje, novi preparati. Upravo iz tih nekih suludih ideja. Tako da treba negdje prepoznati šta je suludo, da kažem, da ide u propast, a šta je suludo da ide u nešto malo teži neki put. Tako da, to je. Hvala ti Ivana puno, želim ti puno sreće. Hvala i gledamo te uskoro u novim projektima. Hvala, nadam se i onda ćeš da dođete i vi da ispratite to sve. Hoćemo, naravno da hoćemo. Hvala ti puno. Hvala.